svi ovako kao što ste nas vidjeli. I oni nas stanu ovako na ulicu i svi nas oteraju kola i vode nas tamo u... Ne u SUP, nego u vatrogasci tamo. U vatrogasci. Po sela, svuda. U vatrogasci. I udare ono, a ja ih ne dopuštam baš kod udare, ono nema taj zakon da udare baš ono kako treba, oni isto krše ono. A ja mu kažem lepo ovo da radim nego da pravim neko sranje to, on kaže idi kopaj. Ja tad šta sam imao, 15-16 godina. Pa znam, ali šta da radiš, mora da ga pustiš. Policajac. Evo sada, kažeš, izvoli. Tako brata mog stavio u podrum jedan policajac, on je ovako naočar ima. Ima naočari taj. Naočar, on svi nas preti ovako kad nas vidi. I kad vidimo njega mi se pomerimo, razumiješ? On stavio brata u podrum i počeo da ga udara, a ne u podrumu i u stanicu, nego ovako ulaz u zgradu. I on došao, poslije meni se žalio, udario mi i sve na dujem bio. I ja sam, međutim, počeo da idem da ga tužim. Otišli mu tamo da ga tužim, a on nije bio tu. I tako, šta da vam kažem drugo. Hvala vam. Dobro.